Dobrodošli na kanal Bakina Vanglica. Danas su spremni italijanske mafine sa maslinama. Uvek se radujem italijanskim receptima. Ovoga puta vam spremam italijanske mafine sa maslinama, naravno. Stavit ćemo prvo 1/3 šolje otopljenog putera. U puter dodajemo 1/3 šolje mleka i 2 jaja. I to ću lepo sada malo da promešam. Dovoljno je da koristite ovu mutilicu, ne treba vam mikser. Sada ću u ove tečne izmešane sastojke da dodam začine. Dodajem malo tucane ljute paprike, origana, malo rozmarina, jednu malu kašičicu šećera i 1 prašak za pecivo. I to ću lepo sada da izmešam. U ovo ću da dodam još 1 kašiku pesta, klasičnog pesto sosa kojeg kupite u prodavnici. Ako imate vremena možete naravno i da ga napravite, vrlo jednostavno se pravi. Dodate malo parmezana, 2 čena belog luka kojeg sam izrendala na sitno i dodajem malo soli i bibera. Sada ću lagano da umešam u to pola šolje nekog rendanog kačkavalja, bilo kojeg imate, i dodajem 1 šolju Heldinog brašna i 1 šolju belog brašna. Možete naravno da stavite i sve belo brašno, ja sam htjela da napravim malo zdraviju varijantu. U međuvremenu sam rernu uključila na 180 stepeni i na kraju ću da dodam šaku seckanih maslina. I to ću lepo sve da promešam. Ovu smesu za mafine stavit ću normalno u kalupe i pečem ih nekih 15 do 20 minuta. Od ove smese ne dobijete veliku količinu mafina, zato sam se odlučila za ovaj manji pleh za mafine, da mi stane 6 komada, doduše malo većih, ali stane samo 6 komada. I obavezno kalup premažite sa malo putera. Pogledajte samo kako su lepi ovi mafini. Obožavam ovakve rustik mafine. Uopšte nisu nekog pravilnog oblika, a pogledajte samo strukturu. Pogledajte masline, kačkavalj koji se otopio. Mirišu na pravu italijansku kuhinju. Origano, bosiljak, rozmarin, masline, savršenstvo okusa. Alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria